ćemo do istine. 5 godina, 10, ceo život, posle smrti, nije kasno. Poštovani gledaoci, nije kasno. DNK. Došli ste da utvrdimo ko mi je otac, da se uzmu uzorci i da se vidi ko mi je otac. I ja to želim. I ja to želim da se dokaže. Moj otac mi je mnogo značio. Nedostaje mi baš. Često idem i na groblje. Ono, osjeća se da njega nema tu. Vidi se po svemu. Jedna retka osoba koja se rađa više. Moj suprug, on kako je umro, propada sve. Sve propada. Puno mi nedostaje. Sa njim sam delila sve. Parče hleba. Živili smo u ovoj baraci, tu i za vas. Ništa nam nije bilo teško. Dok nismo stvorili malo ove bede. Sad hoće neko to da uzme. Zašto? Zbog čega da mi uzmu to? Jesam to zaslužila? Ja od njih ništa ne tražim. Ništa. Deca iz prvog braka koja žive u Hrvatskoj od pokojnog supruga kažu da njima pripada po zakonu deo od njihovog oca, a da ništa ne pripada Dragani, njegovoj ćerci. Dragana ne nosi njegovo prezime, a sestra i brat iz Hrvatske ne priznaju Draganu kao njihovu polusestru dok se to zvanično ne dokaže. On se ponaša kao neki kauboj. On nema uopšte ono, ne znam kako da se izrazim, ljudskog, malo osjećanja ljudskog. On hoće ono što meni pripada, ja nisam ništa tražila što njemu pripada. Najviše me boli nepravda. Najviše me to boli. Najviše me boli što je moje dete ostalo bez išta. Što je sve otimaju. Da nema ona nikog prava, to me boli. To. I hoću tu pravdu da istaram na čistome i na da budem čistog obraza. Osjećam se tužno, samo da se to više što pre završi, da se to prođe, da da se to prestane više, ta uznemiravanja, poruke i sve ostalo, da se zaboravi, da se više to sve reši. I ti sudovi, i tužakanja, i sve to da prođe samo. Što pre. Biću zadovoljna kad mi donesete rezultate i kad se dokaže da je ona od pokojnog Milenka čerka. DNK. Maco, moć. Mjau, šta kažeš, Maco? Dobar dan. Ja, zovite. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Zehra, drago mi je. E, drago mi je, kako ste? Ja, dobro, izvolite. E, hvala. Aj ti vi. Hoću, samo vi izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, ja sam Nataša. Dragana. E, hoćete ugasiti televizor, dobar dan, ja Nataša. Dragana. E, drago mi je. Raskomodite se. Dođite svi ovdje kod mene da sednemo. Hoćemo. Ovako ću malo da se provučem. O, što ste nabili ovaj sto? Velika vam je soba, vi sve ovakoga... Ne, gurni sto. Priklještili. Žena, pa gurni sto. Dobro. E, opa. O, e, tako. Se raskomoti. Tako je. Kako ste? Dobro. Kako je bolje? Pa dobro, nije ni loše. Pa, moglo bi bolje, ali nije. Pa dobro, uvijek može bolje. Pa da. Pa to je tačno. Ja bolje da je bolje, ali nije. Da. Pa dobro, šta ćemo ovako, kako je, tako ćemo. Dobro. Prvo da vas pitam, ko nas je pozvao? Ja sam pozvao. Zbog čega? Pa da bi se utvrdilo to ko mi je otac. U stvari ja znam ko mi je otac, ali čisto da to bude na papiru. Zato što imam polu brata i sestru po tati i... Kada je tata umro, ja sam ostala kao nepriznato dete, a s tim da su njih dvoje priznati. Oni žive u Hrvatskoj i oni mene nikako ne priznaju za brata i sestru. Tu je došlo do ostavinske rasprave tamo u Hrvatskoj i kod babe u stanu, za stan koji je bio u Beogradu. Zato je završena ostavinska rasprava, ovdje gdje se mi sad nalazimo nije.
I to meni hoće taj moj polubrat da mi uzme, jer ja nisam njegova sestra, ili to jest nije mi tata njegov otac. Zato što ti ne nosiš njegovo prezime? Nego nosi majčino prezime. A zbog čega ona ne nosi očevo prezime? Pa nije, šta ja znam, on sam bio razboleo, on je imao rak. Pokojni njezin tata. Koliko ste vi bili dugo u braku? 20 godina. 20 godina, njoj sad 20 godina. Bili smo u braku i ja sam rekla, ajde Milenko, da djete se prizna i to, on je uvijek... Ne, ima vremena i tako je to godine prolazile. Ste vi bili venčani? Nismo venčani. A vi ste živjeli u vanbračnoj zajednici? On je bio venčan sa onom ženom što je u Hrvatsku živi. I on kad je njoj poslao odavde pisma, zvao je da ona pošalje odavde papir da se razvjenčaju, ona nije htjela. I tako da ja nisam mogla se vjenčati zbog nje. A htjeli smo se mi vjenčati i da prizna to dete. I to je tako se vuklo, kažem vam, toliki godina. A to je njegov prvi brak sad? Njegov prvi brak. Ta deca u Hrvatskoj, ima dvoje dece. Jeste, ima sina i čerku. Da li ste vi bili s njima u kontaktu dok je on bio živi? Jesmo. Bila je ta njegova čerka kod mene 4 godine, Jelena. Ja sam je gledala kao svoje dete. Ja jesam mačeha, ali sam je gledala, više sam nju gledala nego nju. Da mi verujete? Da. I sad kad smo bili na sudu, baka je taj stan neki prodala i oni su sad nju tužili, ona je očeo još para od nje, ona je njima davala neke pare, ali ona traži sad, on njih dvoje traži još para od te bake, moje svekrve, ja sam sa svekrvom jakim dobrim odnosima. I ona je sad nije više mogla da daje, koliko je dala, da je dala, ne znam. On je nju tužio da traži još para od nje. Čak hoće i stan onaj što živi u njeg da je uzme. I dalje idemo po sudovima. Još se ništa nije rešio. A njoj ne pripada ništa? A njoj ne pripada ništa. Samo zato što ne nosi prezime? Ništa je ne pripada. Ništa. Ona nema niko pravo. E sad bi volila da se to ustanovi. To, pa ću ja taj papir da odnesem na sudu. Pa da se dokaže čije to dete. A u kakvim se ti odnosima bila do... očeve smrti sa tom polubratom i polusestrom? Brata nikad nisam vidjela. U stvari jesam. Jednom sam bila 4-5 godina, sam imala slabo, se toga i sećam. A sestra kad je bila kod nas ovde... Uvijek bila Jelena. Onako, nismo se baš nešto pre... Nije me nešto volela. Uvijek smo se svađale, ja sam bila mlađa od nje i tukle smo se stalno. Nikakav odnos. Brata sam upoznala na tom suđenju. Ne bi se on i upoznao da je njegov advokat. Da nije bilo advokata, ne bi se ni upoznali. Je li njegov advokat, ja sam rekla, Danilo, bilo bi red da se upoznaš sa sestrom. Onako, znaš, mahnuo rukom. Ma šta da, kad njegov advokat je Hrvat, nisam ono da sam sada mrzim nekog, daleko od toga, ne mrzim nikog. Volim svakim biti u dobrim odnosima, svakom nacijom, ne samo sa Srbima, pošto ja nisam čista Srpkinja, ja sam muslimanka. Ja sam odrasla sa sve nacijom, i Hrvatima, i muslimanima, i Ciganima, svima. I tako da ja sam tako odgojena, da ne mrzim nikog. I onda je advokat taj njegov rekao, bilo bi red, Danilo, stvarno da se upoznaš sa svojom sestrom. A čekajte, otkud sad moram da primetim Sveti Jovan? Ja slavim Svetog Jovana, pošto je moj pokojni mur slavio Svetog Jovana. E sad ja slavim Svetog Jovana, neću drugu slavu da meni. A moj brat slavi Đurđevdan. Lepo. A čekajte, ako mi sada ne dokažemo i ne donesemo ove papire, ovi iz Hrvatske hoće da vam uzmu i ovu kuću. Pa tako planiraju, tako planiraju. To im je u cilju da uzmu, da babu istaraju iz stana, i onda bi oni tražili ovde. A ja ne znam s kojim pravom da djeca iz Hrvatske imaju veće pravo nego deca koja su rođeni u Srbiji, ona je rođena u Somboru. Ja samo ne mogu razumjeti tu našu državu. Stvarno ne mogu da razumijem da to dete nema ništa. Šta vi kažete na ovu situaciju? Šta da kažem, znam sve što kako teklo. Zna, i od nisko.
Svi smo mi izbjegli. Da, da, da. Ja sam izbjegli čisto i... Vi ste rođeni brat? Pokojnog. Da. Pokojnog njegovog. Milenka. Pokojni, brat Save pokojnog. Čače Milenka? Da, čače Milenka. Ja sam rođeni brat. Zato sam njega zvala da. Baš da se dokaže. Da se baš utvrdi ono, nisam htjela sam preko babe, ne sam njega zamolila, on živi u... Petrovčici. Znam čini je Petrovčić. E, i on je jedan došao čovjek da stvarno dokažem da je to dete od tog pokojnika. Došao sam da, ako se šta može uraditi, sve uradi. Da se dokaže, ne može se dokažiti ako nije. Ako jednak se dokaže, ako nije, nije šta da radi. A čekajte, a vi mislite da postoji mogućnost da to nije? Ja ne mislim. Zašto bi ja mislio? A što kažete sad ako nije, nije? Pa otkud znam šta se mora desiti. Otkud znam da li mora ti bi pogriješiti. Pa to je tačno. Pa svi. Svi ljudi živi griješi. Pa i vi morate pogriješiti isto. Ko garaz da vi nećete pogriješiti? Niko. Da. Niko. Kakav je to bolje život da u takvoj situaciji? Nikakav. Ne znam, ja sam sa tatom super bila i nije to sad bilo, ja sam to do skoro saznala da nisam na papiru, nikad nisam na to obraćala pažnju, nikad on meni ništa nije branio. Ono, voleo me stvarno, to je. Pa volio te najviše. Bila smo sve i svako. Da, ojavno. Sve na svijetu. To je jedno. I sin i čerka. Tu smo. Ja ne bjegam od istine, daleko od toga. To je sve bilo normalno funkcionisalo. Sve je normalno sve. Sve dok on nije umro. E, kako je on umro, onda se pojavili i dvoje i onda traže pare, samo za pare. Pošto taj njegov sin ne radi nigde, on je htio babu da baci kroz prozor iz suda. Bum te ja sad izbacim kroz prozor, znaš? Pa trebamo para, oni imaju kuću. U Hrvatsku, jedno, dvije kuće imaju, ta djeca. A oni ima jedno kuću Nova Gradiška je kao, Nova Gradiška je jedna mala varošca, možda znate, možda ne znate. A dolje selo, sko selo svako, imaju kuću u selu, imaju kuću u gradu. I to im je malo će još. Trgana, kako se ti osjećaš kad posle toliko vremena odjednom se pojave neki ljudi koji traže nešto što im možda i ne pripada? Pa sad, kako da vam kažem, kako se osjećam. Mislim, ono, meni je taj moj brat pretio bio preko Facebooka na profilu dok sam imala otvoren, da će da mi sve uzme, da neću, ono. Onda sam je rekla da ću ja njemu da tražim, on je rekao da to nema šanse. Ne znam, ono. Samo se to dokaže više, da nju ne diraju, ja ne živim ovdje, ali da nju ne diraju, jednostavno. Zašto bi ja nekome nešto dalo što meni pripada? Nisam baksuznik, to tako gledam, ali ja mislim da sam u pravu. Zašto bih ja nekome sad dala? On nikad ovdje pritom nije došao, a ja sam ovdje ostala. Ne razumem, zašto će to njemu, kada on ovdje nikad neće živjeti? Nije tati na sahranu došao, a ne. Ovdje hoće da dođe, da uzme nešto. Da. Nije, tata je tražio, da, kad je bio bolestan čak, da dođe, da ga vidi, posljednji put nije došao. U bolnici kad je bio, nijedno. Kao nije imao papire, a sad ima. A sad kad mu trebaju papire, sad ima pasoš i sve. Kakav ti odnos imaš sa bakom? Mi svakako planiramo da odemo kod nje i sa njom da porazgovaramo, bez obzira na to što ćemo i stricu da uzmemo bris, ali... Normalan odnos. Čujemo se, viđemo se, sve je normalno. Mi smo se čak i da nisam nekim slučajem njena unuka, sve će ostati normalno, između nas dve. To smo milion puta jedno drugo i rekli. Šta je to što te najviše boli? Jednostavno što nemam tu sestru. Nepravda je boli najviše. Nepravda. Što to sve nije normalno, što ne možemo da sednemo zajedno, da izađemo, da idemo jedni kod drugih, da se to bude normalno.
Znači ima milion primjera gde braća i sestre izlaze sve. Idu jedni kod drugih i sve. Ovde ne. A vas dve, kakav je vaš odnos? Nikad bolji. Zato to i radim sve zbog nje. Da bi i posle moje smrti imala nešto. Da ne ostane na putu. Da ne bude lutalica. Da se ne uvati lošeg društva. Znaš kakva je danas? Danas je omladina puno ide sa lošim putem. Puno. A ja hoću ono od vas, njena sam odgojila kako treba da su ljudi. Hoću i ona da bude danas sutra svoj čovek i da ima svoje parče hleba, da ne traži o nikome, da ne zavisi o nikome, da radi, da se uči da zaradi onaj dinar. I posle moje smrti da nešto ima iza sebe, da je niko ne ganja, da je niko ne tera, da niko od nje ništa ne traži. Da hoću da je na nekom smislu zaštitim. I vi živite sami ovdje? Sama sam sad, da. Sama sam, pošto ona radi u Beogradu. Nemate nekog novog muža ili nekog ne. Ne, da mi Bog da ima više kole, meni ne treba niko više. Ja sam 56 godina. Znaš šta, Nataša? Nema pravih ljudi. Ovdje imaš još način da ti samo iskoristi, pa da se posle smeje, a ja to, pored moje dece, ne bi sebi dozvolila nikada. Nikad, to mi ne treba. Ja sam jedan muža sahranila, jedan prvi mi je muž poginuo u ratu od onog moja dvoja sina, ovo mi je drugi brak i nju sam rodila, meni više ne treba. Ne. Dobro, imate svoju decu. Imam svoju, za njih živim i za svoju unuku, moju Katarinu. Dobro, sad ću da vam uzmem bris. Ja se stvarno iskreno nadam da ćemo vam daj pomoći. Daj Bože. Da ima je moja draga neko pravo, bar na nešto. Ovo je baš. Samo ću malo ovako nije strašno. E, tako. E, tako. Ekipa emisije DNK uputila se ka majci pokojnog Draganinog oca. Znam ove zgrade, nemaju lift. Dobar dan. Srećan rad. Dobar dan. Ja sam Nataša. Ja sam Draga. E, drago mi je, kako ste? Hvala. Moram da primetim da imate puno detalja, što bi moj brat rekao uspomene. On to ne zove suveniri, nego uspomene. Je. Upravo tako. Je li vam to sa nekih putovanja, od nekih dragih ljudi? Od dragih ljudi koje sam ja nasledila, a oni su putovali. Pa to je lepo. Jeste. Pre nego što su se upalile kamere, rekli ste mi kad sam vas videla kroz prozor, sve sam se ovako za srce držala. Mislila sam da će da mi pukne srce. Teško mi je na prošlost kad se pomislim i da sad to trebam da ponavljam. Zato što je to uspomena na mog pokojnog sina. I na njegovo nedovršeno što je trebalo. Kako to mislite, nedovršeno? Pa lijepo što nije uspjeo svoju čerku, nadam se. Da je o zakoni, da je upiše na sebe, pošto je bilo tako teško stanje u ono vreme, kad se ona rodila. A kakve posljedice Dragana zbog toga trpi sada? Pa trpi, trpi. Čim je i pošla u školu, na primjer, nema očevo prezime. Sad kad je on umro, mnogo se pojavila su se njegova djeca, onda ona nema prava nekakva i sve su to. A njegova bolest je tako doprinijela da on to nije uspio, niti je mario, niti je mogao. Jer je bio
100% invalid od rata. I on nije mogao odat koji kuda tako. A od Dragane majka, ona je rekla da će prihvatiti i njegovu djecu danas sutra ako oni budu htjeli doći kod njega. A ona je već imala svoja dva sina i on je želeo još jedno dijete. Pošto su oni ostali u Hrvatskoj njegovi. Da. A rekli ste mi, nadam se da će se sada rešiti stvari. Da li postoji možda neka sumnja da je to njegovo dete, da u stvari to nije njegova čerka? Rekli ste, nadam se da će sve biti u redu. Ne drugite mi kao da ste 100% sigurni da oni samo to papirološki nisu završili, nego da možda... Pa de mi kažete, ko može biti siguran za koga? Ko može biti siguran? Niko. Znate, taka su danas vremena. A ja mislim da je, ali on je nju voleo, ili je njegova ili nije. Nije to bitno više. I ja ne bi se sutra odnosila prema njoj drugačije da i nije njegova. Jer mi je dijete drago. I znam je kak se rodila i sve to skupa. Tako da ja nisam nikad sumnjala, ali nema papira. A njegova djeca imaju. Premda su se oni odrekli njegovog prezimena. Zbog čega? Zato što smo bili u Hrvatskoj, a u tome mjestu ne može baš Srbin. I oni su morali to da naprave. On tu nije mogao ostati, a oni su to poslije morali da se odreknu prezimena srpskog. Znači, vi sada u stvari nemate ni jednu unuče koja se preziva kao vi? Ne, nema. Nema više ko da slavi našu krsnu slavu, jel be? Nema Savanovića, ja sam znači posljednja. Nadam se da niste i da ćemo vam pomoći u tome da se to ustanovi i da dođe sve do toga da ne budete posljednji koji nosi to prezime. Htjela sam da vas pitam šta se dešava sa nasljedstvom i sa decom iz prvog braka i... Na sudu smo za to. Sade. Vodim sud sa unucima iz Hrvatske. Oni su me tužili da im nisam dala dovoljno para, ali ja kad nisam imala kuda, mene je prihvatila jedna žena da ju služim i za uzvrat mi je ostavila stan u Skadarskoj ulici. Ja to kad sam prepisivala, za koga živim nego za sina. Prepisala sam njemu pola. I na kraju je sada to došlo da ja nisam njima mogla dati pola, pošto smo se jako puno zadužili. Usled toga svega života od 95. i njegove bolesti i svega toga teškog života trebalo je preživjeti. Nije nigdje mogao više raditi. Pa smo se jako puno zadužili. Ja njima nisam mogla dati polovinu i nek sam prije namirila sve te dugove. Onda njima koliko sam mogla, toliko sam dala, a Dragani nisam ništa. I tu se osjećam nepravedno. Ali ja nemam izbora. Nemam ga. Jer ja više nemam otkud dobiti novac. Da podijelim koliko kome trebalo. Da. A kada budemo doneli rezultate i kada ona bude imala mogućnost da uzme to prezime, da li se onda u tom smislu nešto mijenja? Pa mijenja će se ono što smo napravili u Stublinama. Znači, moće biti njeno.
i normalno i njegove supruge, sigurno. Ali ovako nema ona ništa, jel? Da. Nigdje nije priznata. Tako da mislim da bi to jako puno promijenilo. U njenu korist, na primjer. To mi je drago da možemo da vam pomognemo, a nećemo to moći ako ja vam ne uzmem bris. Nema problema. Nema problema, ja sam uvijek bila za to, ali... Lepo, sve ste mi ispričali što me zanimalo, nisu bila teška pitanja. Pa nisu. Rekli ste da vam delujem kao neko koga sve interesuje. Pa vidim na drugim mjestima, vidim šta sve pitate, da isčeprkate i ono što ne bi čovjek rekao. Ali imate nešto što mi ste onako uspjeli da sakrijete i ste sve rekli? A, pa sve se nikad ne kaže, mora se nešto ponijeti dole, kad pođemo u zemlju. Dobro, ako vi tako kažete. Uvijek mora nešto za nas dostati. Da. Tim stručnjaka je preuzeo uzorke i analiza je odmah počela. U ovom slučaju, analiza će biti obavljena preko baki i unuke, jer je to najbliža veza, pa tako i najsigurnija. Gde ste, kako ste? Evo, nije loše. Dobar dan. Ćao. Gde vam je čerka? Sve su. Svi su tu? Jeste. Dobro. Ćao. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Da, stigli ste. Zdravo. Yes. Dođite kod mene. Ajde da sednemo. Ja mislim da ja sad i ne trebam. Ma nemojte, trebate mi vi. S vama sam lepo razgovarala. Ajde, dođite. Sad kad smo ušli, rekli smo danas baš neka neobična vrućina i težak dan. Odjednom otoplilo. A ja da vas pitam kako je bilo ovih proteklih dana od kad smo mi otišli. Pa nije bilo nešto naročito što ja znam. Razno. Niste nešto razgovarali još na ovu temu? Ne. Pošto se ona radi u Beogradu, ja sam sama, s kim da pričam, zidovim. Ona je u Beogradu isto. Ja sam ovdje sama i tako. Moram da primetim da ste uznemire. Pa dobro, ja jesam samo zato što sam bila na groblju i sad došla sam ovdje gdje su te uspomene i ništa drugo. Ne bojim se ničeg drugog, nek te teške uspomene. A šta mislite, šta je u ovoj koverti? Kakvi su rezultati? Moje mišljenje da je naša. Moje mišljenje. A dobro, njihovo je druga stvar. Pa vaše mišljenje je nekako drugačije? Ne. Pa ne. Ona sigurno zna, ja... Šta je to što vi sigurno znate? Pa znaš šta, ja sam sa njim živila i stekla sam to dete i ja sam 100% sigurno da je ono njegovo. Iako su oni meni traže neke nose da ga vade iz groba pa da vadu srž, iz kostiju da se dete dokaže da je njegovo, razumeš? A ja, nažalost, nemam tih para. Ja bi tu radila da imam nekih para. Baš da dokaže se da je njegova, razumeš? Ja se ne bojim Boga, ne bojim se ničega. Jer znam da sam čistog obraza. I tako ću da ostanem do groba. Ne mijenjam uopšte mišljenja, ne mijenjam ništa. Uvijek stojim ono kako treba. Šta će u tvom životu da promene ovi rezultati? Ništa, sve će ostati isto. Sem toga što se dokazati neke stvari i to je to. Neće imati ko da me proziva i to je to. Koliko si ti sigurna u to da su rezultati pozitivni? Ne znam. Ona najbolje zna. Ćemo da vidimo. Ali ona kaže da je 100% sigurna. A ti? Jel postoji u tebi neki mali crv sumnje? Pa naravno da postoji, je sad. Vidjet ćemo. Znaš da ne, mene zvala preko telefona. I kaže meni, jesi ti sigurna? Da li je ovo moj tata? Rekao, ženska glavo, šta pričaš, ja pa ne bi se osramotila pred kamarama, pred narodom, da nisam sigurna. Znaš, to je mene uvrijedilo normalno. I to je tako. Dobro.
da vas više ne držim u neizvesnosti. Ti si nazvala, hoćeš i ti da čitaš? Da, hoću. Evo, izvoli. Vidjet ćeš, piše Miša na poslednjoj strani. Evo tu i samo pročitaj naglas. Na osnovu dobijenih rezultata iz dostavljenih uzoraka izračunata je R vrednost koja ide u prilog tome da osobe čiji su uzorci obeleženi sa Draga Savanović i Dragana Šarić nisu u srodstvu tipa baba unuka. A znači ne dokazuje ništa ni od strica ovog Dragana što je bio tu. Dragana, ti si moja unuka svakako. Šta god pisalo da pisalo. On je tebe voleo i odhranio. Znaš da te voleo. I ti si njega. I nemoj. Bićeš i dalje ono što si bila. Nemoj da plačeš. Mi pričamo dalje. Nemoj. Pa što plačeš, Dragana? Pričamo dalje, šta? Ađe dalje. Mogu da kažem, u slučaju da ste vi 100% sigurni. Da, jesam. Da ona jeste njegova ćerka. Da. Da možemo da svi zajedno odemo na kliniku, u centar Dobro. Za genetiku i da date vi bris. Da, nema problema. Znate da postoje i te priče gde su bebe zamenjene u bolnici? Ne znam, ni ono nije zamenjeno. Da vidimo da li ste vi njena majka. Ako ste 100% sigurni da on jeste njen otac. Nije, 100% garantiram. A čekaj, i ovaj što je moj djever, što je odavao i on DNK, jel tako? Jel za njega ništa ne piše? Znači... On je mnogo daleka linija, tako da smo radili direktno preko vas. Zato što je on ipak stric i deda stric, da tako kažem. Da, da. A nema nikog bližeg. Ništa se ne minja. Nisi od sina od tog strica Dragana. Da li može onda? Da. To je brat po stricu, pokojnom njenom tati. To sve moram da proverim, ja se stvarno ne razumem toliko dobro da mogu da vam kažem tačno, da li je to moguće ili ne. Oni su odlučili da rade preko bake, pošto je to najbliže srodstvo, i rezultati su ovakvi. Ja sam bila 100% sigurna. Mi ćemo dalje. Jer znam od 1. maja 95. da ste počeli živjeti zajedno, to znam. A šta se dalje događalo, ja to ne znam. To... Znam da ste bili zajedno. Ja sam 100% sigurna da je on njezin otac. To... Oba da ću ti ruke staviti u vatru ako treba, znam da je to to. Jer ja treće dete ne bi nikad rodila, imam 2 sina iz 1. braka. I oni su ljudi već. Nisu sa mnom. Ja nisam treće dete htjela da rodim. Pošto je on želeo, njegovo su 2 djece ostali u Hrvatskoj. I on je želeo to dete. Ja sam ostala u Gradišku i kad sam njemu javila od mog komšije Predraga, Milenko, pošalje mi pare za abortus, ja sam trudna. On je odmah došao po mene i pokupio moja 2 sina. Ona je tad bila u prihvatnom centru, moja svekrva. I tada sam i ja došla u tom prihvatnom centru. A bila sam trudna kod nje. Nemoj da plačeš bez veze. Mi ćemo se dokazati da si ti u srodstvu sa njima. Bez. Trebali ste i meni uzeti bris. Pa znaju oni val kak rade. Znaju oni šta rade, valda. I nije im to prvi slučaj. Mi stvarno ne moramo ovu priču ovdje da završimo. Nećemo završiti na ovom. Pa šta se može još? Šta se može još drugo napraviti? Može preko krvi, može nekako. Možemo da odemo svi zajedno u centar za genetiku, da možda ponovo vas dve date bris tamo na licu mesta, da date vi bris kao majka. Dobro. I da vidimo onda kakvi će biti rezultat. Važi. Ako ste vi 100% sigurni. Ja sam 100% sigurna. 100%. Ja da imam te pare koje oni tražu na sudu, advokat koji traži te pare, da ja vadim njega iz groba.
Ja bi njega izvadila. Baš da se dokaže da je ona Milenko. Da se ne sramotim i neću da se sramotim. Nemam razloga za to. Dragana, kako se ti osjećaš? Znam kako se osjećam. Nikako. Nema šta više da se tražite. Znam što kažeš da nema šta više da se tražite. Ste vi sumnjala? Nisam sumnjala, ali jedino bolje da zadržim za sebe, jel tako? Ali nisam sumnjala, znam da su od 1. maja zajedno. 95. 96. ona je rođena. To je išlo onako kako je. A šta je između toga bilo? Ja to ne znam. Dragana, da li si ti imala neku sumnju? Da. Jesam, ali nisam se nadala. Nije to bilo nešto veliko, ono. Ono, 5% da sam sumnjala, ono. 95, ne, ali... A zašto si sumnjala? To, da, postoji ta sumnja, to... Radi priča nečijih, vjerovatno. Nešto postoji. Ko je pričao te priče? Ne znam. Jer ona ne, da nije ništa čula, ne sumnjala. Nešto, sigurno, otkud zna. Da li si nešto čula? Ne bih, potpuno. A da li su ovi, ja znam da su ovi rezultati jako veliko iznenađenje za tebe. I za mene su. A da li negde sada pronalaziš objašnjenje zašto su oni takvi ili su oni nemogući? Pronalazim. Ili hoćeš to da podeliš sa nama? Da li vi možda možete da se setite, da li slučajno postoji neka mogućnost? Ne. Ne. Ne mogu vjerovati da ona nije sa mnom usročita. Ne, idemo dalje. Ne mogu to da prihvatim. Znam da niski mi se imala vezu neku, dok sam bila s njenom sinom, nikakvu vezu ni s kim nisam imala. Zatrudnila sam, htjela sam je očistiti, nije mi poslao novac, nego je došao iz Baranje po mene 700 km za Gradišku i pokupio moje dvoje dece, tu je, neka kaže da nije tako. I došli smo i mi u prihvatnom centru, u Batini, tamo kod Draža, kod, ako ste čuli za Sombor. I tamo smo bili koliko godinu dana, sve. Ona se rodila u Sombor, 96. Jedino što mene zabrinjava to je što je ona rekla da je pronašla neke veze. Kakve si, Dragana, veze pronašla, sine? Ko ti je šta rekao? Ja, molim te, ništa. Što? To je da si rekao, stvarno. A zašto ne pričam? Zbog čega? Šta sam ti ja uradila? To nešto nije u redu. Ićemo na novo. Važi, ići ćemo na novo. Stvarno, ići ćemo. Ićemo na novo. Da, ići ćemo. Ići ćemo, Dragana, što? Ne. Nećemo se svađati. Nema razloga da se ti plačeš tu i da bleješ bez veze. Ići ćemo do kraja. Pa ćemo da utvrdi sve. Ne, teško i ne. Jel možemo odmah da idemo? Ne možeš danas, subota. Već petak je večer. Moj Radoni ceo dan. Dobro, ne znam ništa. Idemo sad s vama za usput i uzmemo to i... Šta? Ja sam za. Jel neće niko danas sutra...
Ja neću danas sutra niko da mi namaza na nos negdje sam kurva ili nešto, to ne bi želila. Jer ona je nedokazana, ona je toliko tvrdoglavana da ti njoj ne možeš neke riječi lijepo dokazati. Mislim da ona ispred sebe ima validan dokaz za to što misli. Vidim. Ovo se stvarno nisam nadala. Nisam. Meni je jako žao što smo vas uznemirili. Mi nismo očekivali da su ovakvi rezultati. Niste vi nas uznemirili. To dijete tu treba. I ona je to poželjela. Jel' tako? Da. Odavno mi to pričamo o tome. Lako ćemo, nako ćemo i nismo. Dok ona sama to nije rešila. I sad, znači, tako je kako je. I ti možeš 7 puta, ako to tak piše, opet ideš na to. Ako treba, idemo zajedno svi. A možemo mi ići kud doći. To se ne popravlja više. Koliko je vremena potrebno da dođemo do istine? Došli ste da utvrdimo ko mi je otac. Ceo život? Posle smrti? Nedostaje mi baš. Poštovani gledalci, nije kasno. Najviše me boli što je moje dete ostalo bez išta. Zašto bi ja nekome nešto dala što meni pripada? A, pa sve se nikad ne kaže, mora se nešto poneti dole. Bum te ja sad izbacim kroz prozor, znaš? E, sad ja. Ajde, nemoj, molim se ništa. Pričaš ništa. Što? To bi da se rekao. Ja sam 100% sigurna da je on njezin otac, to oba dve će ti ruke staviti u vatru ako treba, znam da je to to. Osobe čiji su uzorci obeleženi sa Draga Savanović i Dragana Šarić nisu u srodstvu tipa Papa Unuka. Jel neće niko danas sutra... Jel neće danas sutra niko da mi namaza na nos negdje sam kurva ili nešto, to ne bi želela. Bolje da zadržim. Bolje da zadržim za sebe, jel tako?